da li je 20. bilo uopšte nešto. Ja moram da kažem da u ovom pregledu ne treba da radimo sa onim što se zapravo zove korona, to ćemo da držimo samo u jednom backgroundu koji se ne tiče svih tehničkih detalja koji se tiču medicine i ostalog. Tako da, znači, osnovna teza vezana za 2020. pa onda, ali ona se produžuje u 2021. jer stvari se ni u kom slučaju nisu promenile. A to je da nije korona izazvala ekonomsku krizu, nego je ekonomska kriza sama po sebi već viđena bila i ne 2019. nego davno već te 2008. od kada je počelo ovo potpuno novo, hipertrofirano, sasvim hipertrofirano štampanje novca. Znači, vi sada možete da izdate novac bez pokrića u bilo kojoj količini i da to probavite ovim ili onim. To je samo po sebi jedna stvar koja treba da se promeni u 21. i ja mislim da će se ekonomska stremljenja koja, bilo ako su konzervativna, teže ka zlatu, ili ako su napredna, uslovno govoreći, da kažemo progresivna, jel? Teže takozvanom Bitcoinu, mi u tom slučaju vidimo da su to dve sile, kako god različite bile, koje se upiru protiv velikog dolara, a veliki dolar je u stvari onaj simulakrum koji u stvari tvori savremenu stvarnost po cenu da on još uvijek ima nekakvu vrednost. On, međutim, nema naročitu vrednost i oni koji su na položaju da mogu to da o tome da odlučuju, vide da on nema vrednost. Još uvijek, međutim, u privatnom stanovništvu mi vidimo da taj dolar ima vrednost ili ne znam šta. Od toga zavisi velika igra rastegnutosti koja se tiče toga. Čitav svet u 21. godini neće izgledati nikako kao svet koji je, kakav je bio u 19. godini ili ne znam šta. Znači, mi ne možemo da vidimo pre svega kako taj svet može, ako samo razlažemo, kako bi taj svet izgledao ukoliko 54% Francuza ne želi da se vakciniše, ni pod kakvim okolnostima. Ukoliko jednako toliko Engleza, a čini mi se da treba taj pokret antivakcinski je mnogo jači. Zamislite ako ni Englezi neće da se vakcinišu, zamislite ako neće se vakcinišu ni Nemci, ako neće se vakcinišu ni eto. Oni primjećenih najodvratnijih naroda kao što su Holanđani, Belgijanci, Danci, Norvežani, Šveđani i sva ostala ona, da kažemo, boranija koja se oko Nemačke vrti. To se neće rešiti tek tako. I inače, čitava 2020. pokazala jednu vrstu naučne nemoći. Mi sad možemo da mislimo da su ove vakcine nekakvo rešenje za sve nas i ovo nije stvar medicine, nego stvar objektivnog posmatranja, ali da li će oni to biti? Mi još uvek ne znamo u najmanju ruku toliko koliko te sve vakcine su izdržale onaj poslednji test koji ne može tehnologija nadoknaditi, to je vreme. Prema tome, tehnologija nam se nudi kao što nam se nudio LSD 60. godina ili kao što se nudio u obliku, kako se zvao, ili Timothy Leary, koji je promovisao, upravo to, da imamo i Kena Russella koji nam je u filmu promovisao korene priviđenja i tako dalje. U stvari se simulakrom osniva na tome da nikada ništa nije onako kako izgleda. Vremena su se od pre 100, 120, 30 godina promenila. Jer kada Nietzsche govori o tome da je istina na površini, tada je to osvješćivanje od navodne dubine zapadne kulture koja u dubinama traži istinu čitave stvarnosti, bića ili već čega god hoćete, totaliteta apsolutnog. Danas je, međutim, stvar drugačija. Mi smo, koliko god nekima Nietzsche predstavlja veliku inspiraciju dan danas, ja mislim da to je inspiracija koja je već zakasnela, to je inspiracija koju moramo da napustimo, koju su neki napustili, ali opet na tragu Nietzschea, kao što je Heidegger i kao što su kasnije francuski strukturaliste tipa Foucault ili dalje, koji su na nekoj toj vrsti razumevanja počivali. Danas, međutim, stvar izgleda drugačije. Stvari upravo ne izgledaju onakve kakve su na površini.
Dakle, nije ovo neko retrogno vraćanje na dubinu, takozvanu, nego shvatanje da se ovladalo slikom u tehničko-tehnološkom smislu, da se može proizvoditi ideja o stvarnosti izvan onoga što stvarnost jeste. To je ona činjenica kada, u kojoj mi govorimo da je stvar, da je čitava stvar u stvari medijska stvar. Oni koji govore da je u stvari važno raditi, često bivaju duboko i zabludi. Možemo da se setimo recimo Momira Bulatovića ili bilo koga iz one nekakve stare vlasti koji su nekada izbore dobijali na to što su iznosili pravilne procente, potpuno ispravne, da kažemo, istraživanja ekonomske ili bilo šta, do vremena kada to više uopšte nije važno. Kada vi možete da pobijete svaku statistiku, svaku nauku, ili bilo šta što je potrebno ukoliko ste podržani s polja, da biste srušili vlast jedne zemlje. Vi ćete drugim rečima, to je instaliranje novih zapadnog simulakroma u nezapadno područje. Ili, kako bi to nekada Marks govorio, odnosno zapravo ne Marks, nego Roza Luksemburg, svako kapitalističko okruženje živi od nekapitalističkog okruženja na koje mora da se širi. Tada je jedna od pretpostavki koja se neće dogoditi u 21. godini svakako, koja je samo teorijska, da pretpostavimo da je globalizacija, odnosno globalizam, zauzeo čitav svet. Znate šta bi se dogodilo? Samo bi se dogodilo dalje deljenje, jer bi se tu dosegle granice. I to je smisao globalizma. Da je globalizam nešto u čemu vi možete hodati beskonačno, ali ono ipak konačno. I zato su sve analize koje pokazuju da se nužno deli broj učesnika u igri. A teorija Egara je odavno zavladala američkom teorijom i onom teorijom koja nama radi o glavi. Znači, nije bitno naše uvažavanje te teorije, nego onoga čime se naš neprijatelj koristi. Znači, potpuno je jasno da samo neko sakriva od 18. novembra 1908. godine da je svaka buduća globalizaciona moć takozvanih Sjedinjenih Država i Zapada u stvari isključivo služi za političku upotrebu unutar takozvane imperije. Kad kažemo imperija, mi mislimo na onu imperiju koja je totalna imperija, koju je opisao savremeno Antonio Negri. Ona imperija u kojoj već odavno vidimo kako se potpuno bez ikakvih ograda proširaju prava policije, proširaju prava na intervencije, kako se gase uloge parlamentarnih elemenata u savremenom sistemu i prelazimo u sistem jedne potpune refeudalizacije koja će rezultovati i dalje održanjem one iste procedure. Procedure koja je savremena u stvari definicija demokratije, ne kao vladavina naroda, nego kao vladavina procedure. Oni će tom procedurom moći napraviti bilo šta. Jedino što učinci izvan toga neće moći da budu takvi više kao što su zamišljeni. To nije zato što je medijska moć manja ili veća, nego zato što u objektivnom biću egzistira nešto što je potpuno suprotno postavljeno. To što je suprotno postavljeno u samoj metropoli ne mora da se vidi ni na kakav način posebno. Niko ne mora da zna da Engleska prima 30 miliona ili 300 miliona kubnih metara ruskog gasa, jer to nigde nećete moći da pročitate. Od momenta kad smo pročitali da su AstraZeneca i Gamaleya kompanija zapravo napravili zajednički projekat, vi ćemo vidjeti novu AstraZenecinu takozvanu vakcinu, jel? koja će zapravo biti neki deo o kome su Rusi njima pomogli, ali se on neće pominjati. I u pominjanju, nepominjanju dolazimo do onoga što je istina u medijskoj stvarnosti. U medijskoj stvarnosti istina je da ono što je prisutno u medijima, to postoji. Ono što ne prisustvuje u medijima, to i ne postoji. I to je ono čime mi možemo u stvari da se nađemo, ma kako super ne bili u argumentaciji, u pravu, u nastrojenju, u moralnom odlučenju prema svetu, da se nađemo u potpunom mraku, da nas niko ne čuje. Mi ne bismo bili ni prvi ni poslednji ljudi kojima se to govorilo. Čak i veliki mislioci iz Zapada, koje mi možemo suditi naravno ovako ili onako, tipa Jean Baudrillard,
oni u stvari završavaju kao neko ko je potpuno izopšten iz javnosti. Vi, nakon teksta koji je on napisao o tome zašto se svi raduju o tome kako su bombardovane takozvane kule Svetskog trgovinskog centra, zbog teksta koji se odnosio na to, on je potpuno proskribovan iz javnosti i umro je zapravo u potpunoj anonimnosti. Sve ono što je moglo njega da u tom trenutku afirmiše, to su za jednog velikog Bodrijara vrlo slabi mediji koji nisu bili dovoljni više da imperialnu javnost jedne Francuske ili Nemačke ili Velike Britanije, da ne kažem ovih vanzemaljaca Sjedinjenih Država, da ih aficira. Vi ga povučete iz medijske stvarnosti, niko ga više i ne recipira. Tako je, to međutim nikako ne znači da makako ne postojali u takozvanoj medijskoj stvarnosti, nego nekoj lokalnoj medijskoj stvarnosti ili makakvoj stvarnosti, neko ne može da izgovori istinu. Ja ne kažem da taj Jean Baudrillard izgovorio istinu za sve nas. Možda je to jedan napredak, možda je to jedan dobar kritički primer zapadne misli. Ali taman toliko koliko je to dobar primer kritičke zapadne misli, taman je kod Baudrillarda i slučaj u tome da je to nedovoljno kritičan primer zapadne misli, te on širinu rasizma kao jednog savremenog problema uopšte ne sagledava u njegovoj dubini. Znam što ne u istorijskoj dubini. Svoj ti rasizam na boju kože, to je potpuno nešto pogrešno. Dakle, ono drugo što je međutim Baudrillard preveo, te gladak prostor, prostor u kome smo svi transparentni, što je mnogo važnije za njega nego ove perspektive u kojima nije u pravu, to da smo mi zapravo transparentni providni, da više ne postoji privatnost, jer niko više ne ceni sopstvenu privatnost. Zapravo imamo fašizam koji se pojavio, nećemo kažemo fašizam, nacizam, koji se pojavio isto kao 36. u Goebbelsovoj izjavi, pojavio se 20. godine. Kao što je Goebbels 36. rekao, ako nemate šta da krijete, zašto se bojite provere. Sad pazite, nije stvar u tome da li mi radimo protiv države ili ne radimo, ali koji čovjek nema šta da krije. U najmanju ruku tu intimu koja je žrtvovana tim objektivnim podacima o tome da će se robovi ekrana i dalje držati ekrani, neće se nikada mrdnuti od njega i napraviti nešto drugo. Što bi bio iskorak? Čitavi medijski slojevi koji su doveli do savremene medijske situacije su potonuli. Ti slojevi bi mogli da budu usmeno predanje, mogla bi da bude data reč, mogla bi da bude čist dijalog upućen ka spoznaji u što manje mere opterećene ličnim rezidumima. To su neke mogućnosti koje nisu u svakoj situaciji kontrolabilne. Možemo da kažemo, možda i na zapadu, ali mi svakako možemo da obezbedimo prostor sebi u nekapitalističkom prostoru velike imperije, da možemo da obavimo privatni razgovor. Samo je pitanje volje za to. Ali kao što i vi govorite, pokazuje se da jedna čudna stvar se vezuje oko mogućnosti za emancipaciju ili oslobođenje. Da ljudi zapravo to ne koriste. Da se zapravo svi ljudi ponašaju psihološki i ekonomski. To znači uvijek ćemo da uradimo ono što je lakše umjesto onoga što je teže. Čak i ako je ono što je lakše pogrešno. U to ime, neko ko već odavno radi pogrešno, u 21. godini će raditi još pogrešnije, ali to aficira sve nas. Mi vidimo da se na političkoj ravni pojavljuje ponovo ona ista struja koja je prethodila Trumpu, koja uz svako moje neobožavanje Trumpa predstavlja nešto mnogo gore od Trumpa i zapravo predstavlja onu generaciju koja je odgovara ideja o planeti Majmuna, koja zapravo treba da bude poslednja generacija. Zamislite ako je poslednja generacija ovog sveta Madeleine Albright, ona najstarija, koliko god je mogu podići sadašnji medicinski stimulusi da to još uvijek funkcioniše. Doista o njoj ne vredi govoriti u ličnom odnosu, jer to više nije osoba. Davno to prestala da bude osoba. To se dešava sa ljudima koji prestanu da budu osobe i postanu samo nosioci emisije karakternog dejstva. To karakterno dejstvo koje je potpuno depersonalizovano i podjarmljeno u svemu. Da li će 21. zbog ovog čitavog haosa
koji nije važno da li se zasniva na koroni, ekonomskoj krizi ili bilo čemu drugom, moći da dovede do slabosti imperija u toj meri da se otvaraju brojni prostori ili da se unutar zavoljenih prostora, kao što to rade mladi hakeri iz svih zemalja, da se osvaja prostor unutar imperije. Jer to je zapravo unutar je taj ne kažemo, digitalizovani prostor je zapravo imperialni prostor koji je zaveden unutar imperije. Da je to tako, to je potpuno jasno, zato što svakome ko može da opepeli jedan i jedan, njemu je jasno da neko ima prve podatke sa satelita, ima sve moći nad internetom. Tako da ne bih ja to dalje, ali ovo što je ovo što je zanimljivo, sada postoje, sada se ponovo vraćaju retrogradno nekakve mogućnosti koje su prethodno već bile poreknute. Znači, izvor buduće slobode u 21. godini jeste taj moralni stav koji je u 20. veku uništen. A to je da se držite svoje reči. Da se držimo svoje reči. Jer šta bismo mi bili ako ne bismo bili naša reč? A pogledajmo zapadnjake jebe koji nisu više njihova reč, oni su samo njihova korist. I to je civilizacijska razlika. Dakle, svako ko hoće da slobodu, taj se mora držati reči. I zato što su reč, zašto je reč u stvari danas poslednji element stvarnosti koji se može suprotstaviti medijskoj istini, odnosno istini koja se pojavljuje tamo gde se ona može vidjeti. Tamo gde se ona ne može vidjeti, tamo trebamo umeti, kako se to kaže, videti. Ja mislim da inače u srpskom jeziku između gledati i videti postoji jedna mala razlika da nekakvi Hercegovci govore o tome da postoji treći taj vid, a to je zurenje koje bi trebalo valjda da označi taj poluokultistički pogled ili ono viđenje koje je stara slovenska vera u vidu svetovida davala tu četvorostruku perspektivu, tako da na jednom predmetu možete da vidite sve tačka, ne da se uvek osnijate na jedne stvari. To mi, pošto nemamo božanske snage, mi možemo da imamo snage razuma ili, ako hoćemo, uma. A to znači uma, kad kažemo uma, to znači da se složimo sa nekim koji je kazao da imamo moći kao ljudska bića da započnemo kauzalitet počev od sebe. Taj kauzalitet počeo od sebe vrhuni, u dubokoj religioznosti, za razliku od mamonske vizije savremenog liberalizma. Zato ni prosvetiteljstvo 18. veka ili početka 19. veka nije toliko loše koliko je loše ono što je to pratilo. Prosvetiteljstvo nije u tom smislu bilo. I 21. godina, kao i ovaj čitav vek, bi trebao da bude u stvari vek jednog povratka prosvetiteljstva, ovog puta ne više bilo kakvog prosvetiteljstva, onog prosvetiteljstva koji naprosto ima problem, da kažemo, sa autoritetima, nego onog prosvetiteljstva koji će u stvari biti zapravo taj motiv koji će se konačno istorijski otvoriti da se posjeduje samokritična svest. Ja bih to poželao svim ljudima, sve ono što je čovek i svim onima koji sebe mogu da nazovu čovekom, da razlikuju sebe od drugih, ja bih to poželao u 21. godini, jer to je fabula u ovom trenutku. Doći k sebi od mogućnosti potpunog samootuđivanja, ne samootuđivanja koje je bila subjektivna radnja, u kome se vi menjate i samoodlučujete o svojoj sudbini, nego o tome što neko nešto drugo, nešto jače što nas prevazilazi, isto tako radi nama od glavi. O tome se mora napraviti otpor. Nažalost, mi imamo situaciju u kojoj se otpor ne pravi. Otpor mogu da naprave ovde američke obaveštene snage, ali otpor vrlo teško možemo da napravimo mi koji smo tu gde jesmo. Prvi otpor koji bismo mogli da napravimo u narednih nekoliko dana za sve one koji bi mogli, želeli, hteli da se aktiviraju i da pozovu sami od sebe, ne da ih ja zovem, a to je oslobodite Juliana Assangea, pustite ga iz groznog Belmarša koji nipošto nije manje strašan nego Petropavlovska tvrđava. To je mesto gde se muča. To je čovjek koji je otvorio svet. Gde je ta srpska inteligencija? Gde je ta srpska, kako hoćete, građanstvo? Koje ne mora samo po sebi da bude anacionalno.
jer postoje vremena u kome oni to nije bilo, da nas pozovu, da kažemo, hajde da se skupimo na tom Trgu Republike ili makom mestu, Trgu Republike, da kažemo, e, svete, pusti ovog čovjeka, pa ovaj čovjek je nešto rekao o toj istini koja se krije iza te, iza čitavog simulakroma koji već davno definisan. I sada kada čujemo, baš kao i za Snowdena, baš kao što za Snowdena važi da od Snowdena na ovamo više ne možemo ni na kakvoj metaforičkoj ravni da se bavimo Velikim bratom. Veliki brat je čista, surova, brutalna realnost. Ona uopšte nema više ni metaforičke, ni književne ili umetničke učinke. To je taj sistem za kome ste vi, za koji ste vi providni. To je sistem smart telefona, to je sistem koji organizuje, to je, ja moram da kažem da daleko od toga da bi bio protivnik tehnologije, ali ne tehnologije koju već uvek isključivo razvija ona klasa ili ona grupacija, pošto je to vjerojatno sociološki danas korektnije, ona grupacija koja nosi većinu bogatstva. Grupacija koja bude nosila većinu bogatstva, ona neće razvijati tehnologiju koja je dobra za sve, nego koja je dobra za očuvanje same. Drugim rečima, baš kao što su i kad su to bile manje ekstremne varijante od onih koje su danas, recimo 60. ili 50. godine, kada su brojni pisci govorili o tome da je u stvari čitav cilj sistema u stvari samoreprodukcija. Ta samoreprodukcija je i dan danas isti taj cilj. Samo što se pitanje samoreprodukcije danas postavlja na eksponencijalni način. Drugim rečima, pitanje samoreprodukcije više nije pitanje obezbeđivanja mirne dominacije bivšeg velikokolonijalnog carstva svih zapadnih zemalja, nego se ovde sada nalazi jedna potpuno druga situacija u kojoj upravo ta imperija na način koji podrazumeva samu sebe ugrožena. 21. godina bi lako mogla da bude godina smaka takozvanog dolara. Da ne objašnjamo sve ono što će vam drugi govoriti o 44. ili 71. i što to sve znači i tako dalje. Bilo kako bilo, brojni, ako još nismo toliko loši da makar nekakve autorite ne možemo da prihvatimo, zaista, čak i kad se boje, a nekad predviđaju zlurado, jako se boje 21. godine kao godine smaka dolara. To su doista postali papirići koji se sada raspodeljuju na drugi način. To je tačno. Znači, od hiperbolične stvarnosti koje živimo, do objašnjenja ove hiperbolične stvarnosti, mora da se napravi jasna i glasna priča. Ja mislim da je ta priča već zapravo zasnovana. Radi se samo o tome u ovom trenutku da se ta priča što više čuje i da se što više ljudi može dovesti u ravan da tu priču prihvati. I zato što veliki objektivni poredak stvari je već odavno zabrazdio. I koliko god se činilo da on, koliko god više vremena prolazi, sve više vlada. Nemojte zaboraviti da postoji jedna druga mudrost koja ne pripada zapadu, nego istoku, koja govori o tome da ćemo ih pobediti tako što će oni čitavo vreme biti uvereni da pobeđuju. E sad ja moram da postavim jedno pitanje. Da li to znači da kao što smo imali u drugoj polovini 20. veka, da je surogat između gospodina Pinkertona, poručnika Pinkertona i Madame Butterfly bio Bruce Lee, čelični borac, nema sumnje, predstavnik jednog novog vremena i daha i talasa koji dolazi. Da li to znači da nam se u 21. definitivno kao, da tako kažem, kao model servira Chelsea Clinton, kao jednostavno taj model erotike budućnosti? Pa naravno. Pazite, ona je ipak princeza jednog klana. Budimo realni. Ali ovo kad pominjate, mislim, to slike može biti, nego je pitanje refleksije slike koja se prima. To je ono što mi u stvari ne možemo medijski da naučimo ljude. Neko bi rekao, to su oni koji su vaspitani. I zato postoji izvan, uslovno govoreći, kad kažemo medijima, mislimo sada već na ove standardne medije, ali izvan medijska stvarnost u tome u smislu da ona pada na jednu nižu ravan, na ravan direktnog govora.
u kome je reč delo. Da ja to opravdano govorim, ne bi samo rekao ni Ferdinand Saussure, ni Baudouin de Courtenay, nego bi isto tako to govorila i anglosaksonska teorija jezika. To je takozvani perlokutivni efekt, efekt vašeg govora. Efekt govora u kome se izgovara istina, on je daleko drugačiji nego efekt govora koji se obavlja medijski. Znači, vi imate brojne tehnike koje se zasnivaju na savremenoj psihologiji, pogotovo behavioralnoj, i zapravo pre svega na behavioralnoj. Za razliku od toga, za razliku od ljudi koji preskaču medijsku sferu i čak u sopstvenoj zabludi bivaju iskreni ispoljavaju ono što će sutra biti delo. I ako bi još neko bio hrišćanin, on bi morao još da veruje u to da reči nisu reči samo, kao što neki naivci govore, pa tako se oni zdravorazumski razlikuju reči i dela, nego da se mi vratimo k tome da na početku beše reč. I da su reči dela. Za to čak ne moramo da budemo ni hrišćani. Jer znate, kada vi na svadbi izgovorite jedno da, vi niste nešto rekli, nego ste nešto uradili. Kada nekom opsujete majku, vi niste nešto rekli, nego ste uradili. I sve slične stvari koje se toga tiču, koje pokazuju da su te reči dela, možemo mi da ih zovemo otuđene institucionalne činjenice, ili kako god hoćemo. Ali oni naprosto pokazuju da taj jezik nije takav da se on ne može, da on nije nešto nedejstveno. Pogledajte recimo poeziju, pa ko bi gledao poeziju kada reč ne bi bila dejstvena? Ko bi gledao veliku književnost? Ko bi gledao kulturu uopšte? Kada bi to naprosto, ti ljudi koji naprosto, jel tako, govore. To još uvijek ne znači da ne možemo imati kritike za isprazni govor, za zavojavajući govor, za demagoški govor, za ideološki govor, za koju god hoćete vrstu, da uslovno to nazovemo diplomatije, koja će u stvari od ovog čovjeka koji inače mora u svetu da se igra, da ga napravi samo na igrača, da ga više ne zanima da postigne onu trunku istine koja se izgovori onako kako je to jasno. Znate, u Petrinji je 10 cm niža zemlja sada. To što je u stvari postalo fakt, više ne predstavlja fakt. Fakt je postala u stvari medijska činjenica. I u samoj srpskoj reči činjenica mi već vidimo čin. A kad govorimo o reči činjenica, mi uzimamo da je to neka istina koja je tu zdravo za gotovo. I uvijek ispuštamo tu reč čin u reči činjenica. Za čin je delo. Tako je, čin je upravo to delo. Tako da, sve ono što mi kao, eto tako razumevamo, samorazumevajuće kao navodne činjenice ili fakte, nešto što tako tu stoji pa ga možemo uzeti kao čašu ili neki drugi predmet ili bilo šta, to zapravo ne postoji. Činjenice su uvijek deo čina, koji je misaoni čin i onda on proglašava nešto za nešto ukrućeno kao što je činjenica. Mi se ne nalazimo više u poziciji da sebi možemo da dozvolimo ukrućene činjenice, jer je sistem odavno već to, kako da kažemo, učinio relativnim. Mi se zapravo borimo za one apsolutne istine o tome da se nešto radi protiv samog čovečanstva. A ne da budemo, jer ako ćemo pošteno, ni srpska ideja nije ideja izvan čoveka. Ona je možda jedina na svetu, srpski nacionalizam je tako veliki da može da podrazumeva svakoga ko je čovek. To je njegova veličina. Zato je srpsko veliko. A zato nemstvo nije veliko ili jevrejstvo. Zato što mi, kad god smo mi Srbi, nama su sve žrtve žrtve. Mi ćemo oplakivati sve žrtve. Dok će jevreji da oplakuju svoje, Nemci će da oplakuju svoje, ovi će da oplakuju svoje. Tu osobinu opšteg razumevanja žrtve i čoveka razumemo uglavnom na svetu, trenutno mi i Rusi. Ja bih volio da ih ima još koji to razumeju.